Neka pesma kaže, sada ćemo malo da pričamo o kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević iz Beške. I ovu priču, Aleksandre, krenut ćemo malo neobično. Ovo je kraj koncerta održanog 8. marta prošle godine, tik pred nek što smo proglasili pandemiju COVID-a, i gledamo inserte sa tog koncerta. Ovo je bis. Koja je ovo koreografija, Aleksandra? Pričali smo malo pre o Jugu, ovo su igre sa Juga, igre iz Dimitrovgrada. Isto su ovako energične i mnogo nama atraktivnije za igranje. Vidiš, meni su fantastične. Meni kao folklorašu, vidi, ja bi ovo ceo dan gledala i uživala i igrala. Što da ne. Ali ono što je zanimljivo, decu treba odvesti u KUD-ove. Ako nas roditelji gledaju, evo, neka makar delić stigne do uha, ja ću biti zadovoljna. Međutim, škola života, prijateljstva i šta sad ovo gledamo? Evo, ajde, krenut ćemo od kraja. Evo, krenut ćemo od kraja. Pa na ovom koncertu, to je naš zadnji koncert pred publikom, moja malenkost i moj drugar iz polukruga i moja izabranica i njegova izabranica, uspeli smo da ih zaprosimo na kraju koncerta. Dakle, ovo je prosidba na koncertu, na samom kraju koncerta. Meni je to bilo, Aleksandre, s obzirom da pratim dugo vaš rad. Ja sam ovo želela da pokažem gledaocima, jer je ovo krajnje emotivan trenutak i poziv da deca igraju folklor, da dođu u KUD, jer KUD-ovi jesu škola života, stiču se prijateljstva, ljudi moji, za ceo život. Obiđete ceo svet i evo, stiču se i partneri za ceo život. Ja se svaki put naježim kad pogledam ovo i ovo je jako daleko odjeknulo. Po celom svetu se ovaj snimak pušta i dalje. Eto, mi smo bili ovako jedinstveni, pa smo to uradili na ovaj način u KUD-u, na istoj sceni gde smo i započeli da igramo. To je bitno. Ja se nadam da one nisu znale, ili nisu? Ništa nisu znale. Da, one plaču, one nisu bile sigurne šta se dešava. Ajmo sada o KUD-u. Branko Radičević, Beška, pričaj mi o vašem KUD-u, o prvacima folklora i KUD-ova u pokrajini. Pa ovo društvo je dosta staro društvo. Staro, kažem da sledeće godine punimo jubilej, 70 godina. Malo li je? 1952. je osnovano. Na repertoaru društva ima jako puno koreografija. Ima nekih 15 koreografija koje su trenutno mogu da se izvode, sada spremne za izvođenje. Sad gledamo segment iz Negotinske krajine, srpske igre iz Negotina. I imate inače 5 ansambala, od najmlađih do kada? 2 u mlađoj kategoriji, 2 u toj nekoj starijoj kategoriji dece, starije dečija pripremni ansambl i imamo izvođački, naravno, naš reprezentativni ansambl. Dobro, što sada gledamo? Ovo je sada, da, igre iz Negotina. Ali izvođački sastav? Ovo je izvođački ansambl, tako, izvođački ansambl. Trenutno broj možemo da se pohvalimo sa preko 20 parova u izvođačkom ansamblu. I mi smo uspeli sa ovom koreografijom da osvojimo zlato. Kasnije ćete vidjeti još jednu koreografiju s kojom smo prvo zlato osvojili na pokrajinskom festival muzičkih društava. Ovo su nam sad deca. To mi je zanimljivo. Ovo su deca. Ovo je njihov, ja mislim, prvi nastup. I zamislite njihovu radost na tom. To mi priče, vidi kako. Oni su sada ovde došli i posle ovoga, naravno, njihovi utisci od celom koncertu su bili fenomenalni. Čekaj, ali ima i mlađih. Ima još jedna grupa mlađa. Tako je, još mlađa grupa i došli su u KUD da uče početne korake. Moram da ti kažem, Aleksandre, da sam prijatno iznenađena, jer ja apelujem svih ovih godina da deca igraju folklor, da zajedno negujemo tradiciju. Iznenađena sam brojem dece. Divno! Jeste. Mi radimo ovaj folklor na malo drugačiji način. Pokušavamo u početku da ih nateramo da zavole. Da zavole igru i pesmu, pa ne samo kroz korake folklora, kroz folklor. Nego i pesme koje se uče. Tako je, od najlepše mama na svetu do azbuke i ostalih stvari. I onda naravno polako ih uvodimo u folklor. Ja mislim da je tu naša tajna u uspehu i brojnosti naše grupe. Animirati. A i sa nama, izvinite, rade stručnjaci, stvarno ne mogu da kažem. I ja sam završio tu školu i pored mene imam još 2 asistenta koja su dugo godina u ovom svetu folklora i uspeju to da urade, da zadrže decu i da ih animiraju. Aleksandar Erdeš je, sad kad si već spomenuo, ajde da ne propustimo, vaspitač za tradicionalnu igru. Ti si baš imaš to zvanje, završio si u Kikindu. Završio sam u Kikindu, to je visoka strukovna škola. Dosta mlad
smer, Tako u mlad Kikindi. čovjek. Vidiš onako, kako, svaka Verka čast, moja, stvarno. nego šta pa ne. Imamo misiju da negujemo tradiciju. To je nama glavna Zajedničkim misija, snagama. tako je, apsolutno. Jeste, Aleksandre, kaži mi samo, sa vama sarađuju eminentni koreografi. Ja kao neko ko poznaje koreografiju, naročito u igri, na sceni i pri folkloru, bravo za koreografije. Jednim delom su ovo moje koreografije i imamo eminentne stručnjake u svetu koreografije, to je Milorad Runjo, etnomuzikologe koje ne smijem da propustim, Gordana Roganović koja radi sa nama pevanje i te naše muzičke blokove koji su, ja mislim, onako jedni od retkih i drugačijih. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević Beška, samo tako, samo napred. I čekamo naredno smotru folklora i takmičenja. Ja se nadam da će uskoro biti. Pa vi osvajajte dalje. Hoćemo, trudit ćemo se da odbranimo. Da.